Da li je moguće da su ovu našu lepu zemlju poznatu po malini uvoze i maline? Evica Mihajlović ovde iz Plodova Srbije, analitičar, možemo kažemo, naravno direktorka te asocijacije, ali gospođa koja prati sve što se dešava sa voćem u našoj zemlji. Da li je to moguće, gospođa Mihajlović, da je zaista neko uvezo malinu u Srbiju? I o čemu se tu radi? Jeste, jeste moguće. Da vam kažem, s jedne strane je to normalno, slobodno je tržište i mi moramo biti spremni na to. Nije to strašno što je ušlo, uvezlo se negde oko 2000 tona maline za nekih 3-4 meseca. To je to. To je ekonomija, to je tržište, to je komercijala. Međutim, trebamo iz toga nešto naučiti i videti neku perspektivu šta će biti ako bude ovo, ako bude ono. U principu zaštititi našu proizvodnju. Jer malina je naš strateški proizvod. I očigledno da ako se nekom isplati da to uveze, da prepakuje, da izveze, onda nešto sa nama nije u redu. Odnosno sa našom proizvodnjom. Pa da li mislite da je to veoma opasno da on sad prepakuje? Ne, ne, nije to opasno što se tiče prepakivanja. To prati priču, to prate papiri, sad navodi računa o tome. Po toj osnovi ne. Ali što se tiče naše proizvodnje, onda se trebamo pitati kako se nekom isplati da malinu uveze, da je spakuje, prepakuje i izveze. A naša stoji. Onda nešto sa nama nije u redu. Pazite, to je sad, kod nas to je pitanje dosta i emocija, između ostalog. Naravno, kada dođe do malina, poljoprivrednicima su maline jeftine, uvek dođe do sukoba. Naravno, ovi drugi trgovci tvrde da su im skupe i svako tu ima svoju stranu medalje. Mi ćemo ovako zvati poljoprivrednike da i oni prokomentarišu ovu vest koju ste vi sada nama rekli. Međutim, gde je tu, da kažem, neka realnost što se tiče prodaje malina ove godine, koliko je toga prodato, koliko su hladnjače ispražnjene? Šta da očekamo i za sledeću godinu? Pa, što se tiče roda, ne verujem da nešto može biti veći nego ove godine, nešto malo, jer zavisi kakva će biti zima. Malina je jako puno stradala prošle godine od suše. Mnogo će zavisiti i od ove zime, da li će imati snega, da li će imati vlage. To ćemo sačekati neki mart mesec, vidjet će se. Ali ne verujem da će nešto rod biti mnogo veći nego ove. Možda i bolje da ne bude veći. Pa sad, to je diskutabilno. Da, pa recimo, kako bismo o tome trebali da razmišljamo? Pa trebali bismo u svakom slučaju da malo sebe, sad kad je ovaj relativno miran period, zna se za primarnu proizvodnju, zima, nešto, gde se puno priča, gde se prave predavanja, gde se edukujemo, gde razgovaramo, gde kažemo gde se mi to nalazimo, da iskoristimo ovaj period i da vidimo šta to kod nas nije u redu. Zašto neko uvozi malinu i ima potpuno... Koje cene su uvezli? Pa to su cene različite, mislim... Što oni radi? Blenduju to sa našom malinom? Pa i možda i blenduju, ako je to u pitanju neka prerada, ako je rolanj... Mislim, sumnjam baš da je dovoze iz Poljske, pa je pakuju u Srbiji, pa je onda izvoze bilo gde. Da vam kažem nešto, zavisi šta se uvozi. Da li se uvozi original, pa se prebira? Da li će se ta, koja frakcija maline se izvozi? Da li će se izvoziti griz? On može da se blenduje. Da li se rade sitna pakovanja? U principu može sve. Da. Zanimljiv fenomen ovako. Mi se zahvaljujemo, gospođi Mihajlović, vi ste ovako pokrenuli jedno pitanje u dobroj zemlji, a mi ćemo zvati ljudi iz ministarstva, da ne kažem da ćemo zvati nekog iz Poljske, ali i to ćemo da radimo, zvaćemo i Poljake, da vidimo što oni kažu, imamo tamo kolege novinare, pa će oni da nam to pojasne šta i kako se dešava. Zvaćemo naravno predstavnike poljoprivrednika, mada to je malo vlada neka papazijanija, prosto ne znam ko više koga predstavlja, ali zvaćemo poštene malinara iz cijele Srbije da dođe i da oni kažu svoje mišljenje o tome. To je pravo, to je pravo. Da vam kažem, to je jako dobro i to raditi na vreme. Da vidimo šta je to kalkulacija naše proizvodnje. Mi imamo vilamet koji je jako dobar. To ćemo uraditi. Naravno, mada kažem, svako ima pravo da traži koju god hoće cenu i svako ima pravo da ne plati tu cenu. To je slobodno. A država bi trebala da pomogne ako već hoćemo da to bude strateški proizvod. To jeste strateški proizvod. Ma kako nije kad on se toliko pare ostalo. Mi se zahvaljujemo. Samo sam htjela da dodam, ne samo Poljska, nego i Bosna i Bugarska. Odatle se malina uvozi. To je već težak udarac. Zahvaljujemo se. Idemo sada na neke teme koje se tiču para. Sanja? Kao što ste već i navikli, sledi prilog iz ProCredit banke. Da vidimo koje domaćinstvo